Većina ljudi misli da svest putuje kroz vreme, ali istina je obrnuta. Vreme putuje kroz svest. Kada se potpuno umiriš u sadašnji trenutak, vreme prestaje da te vuče i počinje da kruži oko tebe. Tada ulaziš u tačku nule, u mir iz kojeg univerzum diše. Iz tog mira rađa se impuls, srce. Ono nije samo organ, već magnetni centar stvaranja, sunce unutar tebe koje pulsira ritmom večnosti. Srce stvara, svest svedoči. Ljubav povezuje sve. Sve što je jednom bilo u kontaktu, zauvijek je povezano. To je kvantna sprega. Energetski potpis jedinstva koji dokazuje da ništa nikada nije odvojeno. U kvantnom svetu, čestica ne postoji dok nije opažena. Talas mogućnosti kolapsira tek kada svest usmeri pažnju. Taj trenutak opažanja nije pasivan, to je čin stvaranja. Zato svaka tvoja misao, emocija i namera aktiviraju polje realnosti. Ti ne posmatraš svet, ti ga stalno oblikuješ. Zato si sukreator planete. Tvoja pažnja menja prostor, tvoje emocije utiču na ritam zemlje, a tvoj mir usklađuje svest čovečanstva. Zato ne troši energiju na ono što ne želiš. Zamišljaj, osjećaj i živi ono što voliš. Tvoja pažnja je krst stvaranja, a tvoj mir osovina univerzuma. Gde usmeriš svest, tamo se rađa novi svet. Kada svest stoji u sadašnjem trenutku, a srce vibrira ljubav, nastaje nova civilizacija, civilizacija prisutne svesti. Ne revolucija, već rezonanca, ne kontrola, već koherencija. Jer kada svako biće postane bezuslovna ljubav, postaje sukreator svetlosti planete, a zemlja se pretvara u hram svetlosti. Baš kao što se kap mora, kada prihvati da je okean, pretvara u talas koji pokreće čitav univerzum.